jutro, sabahajrula, jeste se naspavali ljudi? Jeste se naspavali, evo pitamo zajedno. Jeste nam dobro? Mi smo evo jutros, ja i moja žena pijemo kahvu još uvijek, alhamdulillah, probudili se, pa malo muhabet da otvorimo sa vama. Šta ćemo mi, ženo, ne znam. A? Šta bi mogli, Bože? Joj. Hoću moju ženu malo da ubacim u vatru. Hajde. Jučer smo imali live, vidjeli ste sami, vi koji ste bili naravno, pričali smo, imali smo više tema. Znate točno šta nas brine, ali mi se ne želimo, nego samo dijelimo ono sa vama što imamo. Tako je. Ja i moja Jasmina malo razmišljamo šta ćemo, kako da Elmu malo podignemo. Moram se nasmijat, zato što čim se upali kamera, žena mi je tiha, rekao bi čovjek nema, jel tako? Nisam tiha, nego onako razmišljam o tom djetetu, razmišljam o našoj Jelmi. Što kažeš ti, šta bi mogli, kako da pomognemo djetetu? Dobro, djeci, ja sam navikla i ja i ti smo navikli, imamo Jelmu i Hasu, pa onda djeca, ali sad nam je Elma naša u pitanju. Dobro, to kako smo se probudili, pa onda još grlo ne radi. Pošto noću, normalno čovjek spava a Boga mi meni osobno od hladne vode, znaš, malo popijem hladne vode ili nekog soka, pa onda... Da se ne svodi sve na to da se mi ne znamo šta ćemo, znamo mi šta ćemo. Imamo mi vas, hvala Bogu. Pa se ne trebamo ni sikirati toliko, jer sinoć ste malo, kad ste pričali u live-u, kad ste počeli pisat, vidim, malo Elma mi je bila bolje, odmah je onako bila bolje. Ja kažem, pogledaj babo kako su pisali, kako je ovaj pisao, kako je ovaj, kako ti... Svi je podržavaju, svi su je pisali stvarno, čim si ti krenio tu temu, čim si počeo da pričaš o tome, to jest svi su je pisali. Hvala svima što pišete, mi takve lijepe riječi, što mislite o njoj, što komentirate. Baš je bilo onako, vidim, onako malo se... Ako Bog da, bit će to sve dobro. Samo treba da nastavi, to je moje mišljenje. Naravno i Muterka se slaži Hasom, mi je bodrimo svaki dan. Ona samo brzo se razočara zato što previše se ona onako opusti sa... Osjećajna je, znaš, previše osjetljiva i onda zabolije. Ja sam pričala, znači sam ti rekla da sam pričala sa njom i da joj mama, meni ovo ne ide, ja ne znam mama kako će to sve biti, rekao bit će to sve dobro, ne smiješ odustati od ničega, normalno. A dobro. U stvari malo ti pregledi, pa komentari, pa ona vidi komentare, pa da je nekako ljudi kao drugačije gledaju na to, tako gleda. Ja sam vama pričao zbog čega knjiga je problem najveći. 100% je knjiga problem. Pa napišu, kaže, ipak vam ne ide i tako dalje, ide nama, hvala Bogu. Čim smo mi zdravi, alhamdulillah, sve dobro. Ide to sve dobro, samo je to što... Možda i jesu stvarno, možda je problem ta sezona i ljeto je i ljudi nemaju vremena. Daj Bože da je to, ja? A mi mislimo da je zbog knjige, eto što je izdala Elma,
tu knjigu, pa mnogi su se povukli, kao što si i sam rekao, i u live-u, i u par videa, kad si ti sam pričao. Vidit ćemo, vrijeme će pokazati svoje, vjerojatno, da. Biće dobro, nadamo se, drago Allah, da će biti dobro, da će biti bolje. Ako Bog da, inšala. Ali nije to puno puta u životu, ti znaš koliko puta smo bili i iskušani od dragog gospodara. Bila je situacija da stvarno nema, misliš da nema izlaza, pa onda dragi gospodar pošalje izlaz. I nadamo se, ne nadamo se, nego vjerujemo, hvala Bogu, pa smo vjernici, pa vjerujemo da će naš gospodar nama pomoći, jer bez njegove moći ne možete ništa. Ljudi su počeli da gledaju samo kroz neki, baš sam gledao, evo, sinoć, posle live-a, gledao sam jednu emisiju šta se desilo u Bosni, nevrijeme, kako su plastenici ošli i tako dalje, ljudima koji se muče i sve šta ja znam. A ljudi ne znaju da se suosjećaju sa nekim kad mu se nešto desi. Nego onako zlobno, baš jedan čovjek kaže, zamislite vi, kaže, meni, kaže, pa to si zaslužio, pa kako sam ja to zaslužio? Pa gospodar nam daje i uzima, to morate da znate. Tako da mi se ne žalimo na ništa, to samo se bojimo zbog djeteta, znate svi kako. No, ako god je roditelj, to on će nas razumjeti da, jel, bodrimo svoje dijete, da želimo da je sve, mi svima želimo sve najbolje i nismo stvarno taki, to ljudi koji su dobri, oni će prepoznati, koji nisu. Isto će na neki način. Oni će prepoznati, pa će se oni otvoriti. Inšala da se i oni nađu. Ne, nego oni se otvaraju ovako na drugu stranu. Dobro. Nebitno je to, nas ništa ne pogađa, vi vidite. Volimo i malo da se pošalimo i svašta nešto. Baš i na taj račun, ono šta nam ljudi pišu, pa mi napravimo recimo neki video koji, eto, čisto malo da shvate ljudi da nije sve crno i bijelo, nego mora da bude i jedno i drugo, tako dođe vrijeme. Alhamdulillah, hvala dragome gospodaru na svemu. Ja i Muterka smo malo htjeli da se obratimo vama, djeca nam spavaju, rano je, oblačno je kod nas, jutros kiša pada cijelu noć, hladno, zahladnilo dobrano, vjerujte. Baš ogromna oscilacija vremena. Htio sam to reći puno puta, ti znaš dobro, mislim, pričamo mi, možemo da pričamo i bez kamere, ali evo, htjeli smo da nešto snimimo za vas. Puno ljudi piše, čak i privatno, kaže, a zašto Muterka ne priča o tome, pa zašto ne priča ovako i onako. Vi znate da Muterka još uvijek ima malo tremu kad zna da je kamera upaljena. To nije zato što ona ne želi da priča, ili zato što je ona nepismena, ne daj Bože, ili nema šta da kaže, ona ima puno toga da kaže. Ali inače ona je ovako tiha, a ja kažem njoj uvijek ovako, tiha voda brijeg dere. Ja mogu da budem brijeg kolika hoću, jer dobili smo neku poruku ovako privatno. Kaže, kad ti pričaš, Muterka šuti. Zašto šuti Muterka? Rekao, zato što Muterka voli da ja kad pričam, ona zaspe pored mene, tako. Jel nije tako? Jel mi je lijepo kad ti pričaš, volim te slušati. I imamo mi šta da kažemo, hvala Bogu. 28 godina braka, tako želimo. Jeste, hvala Allah, drago mi Allah.
puno stvari imali smo, kažem, uspone i padova, kako babo vama kaže, dok god vidite onu liniju od kardiologa, kad vam srce onako kako vam radi, samo recite hvala Bogu na svemu, dok ne bude ravna linija. Kad je ravna linija, onda ne znate ni šta je. Da li ste napravili 20 kuća ili 50 kuća, ili imate milijone ili kamione, to nema nikakve veze. Džaba sve baš. Idemo na onaj svijet, kako smo i došli, goli i bosi. Baš tako. Možemo da obučemo najljepša odijela, možemo da mislimo da imamo sve, a u stvari nemamo ništa, samo dobra djela. Zato ljudi, budite dobri. Činite dobro, dobro će vam se vratiti, kao što kažemo djeci. Kako kažemo djeci? Uvijek i kažemo. Uvijek i kažemo i učimo ih i ja i ti. Jeste čuli sad ovo? Tako kažemo, učimo ih i ja i ti. A da samo čujete, ja bih volio da... Kad krenem ga da, ja bih volio da pustim nekako, da smislim, ali nemam još uvijek to, ali naći ja način da je snimim pa da vam ne pustim. Kako na tiho to nisu oni navikli da ja galem, oni su baš navikli da sam ja ovako tiha, ali nisam tiha. Pričam ja glasno. Ti? Da. A, ne bi baš rekao. Pričam. Normalno. Naravno. I baš sam jučer gledao nešto, htio sam ispričati to u live-u sinoć, ono za Pepsi Colu. Mhm. Jesmo, da, jučer smo gledali. Negdje na Tajvan ili Tajland je bilo neko takmičenje 1994. godine, kad je čovjek pohlepan, to ću da vam kažem samo. Neki čovjek je dobio iz tvornice, te je bila neka nagradna igra, na čepovima su stajali neke brojeve i čovjek je taj napravio, znao je a dobio je već dobitak imao, rođak neki njegov je kao podigao neki dobitak, ali on htio sljedeće kolo kad bude da on oštampa te brojeve i napravio je brojeva. Pepsi je 2 milijuna eura odvojila za to, za 2 milijuna dolara u stvari, za tu igru. I on je toliko pohlepan bio, pa je stisnio tamo neko dugme i ono je izašlo 32 milijarde da mora Pepsi da isplati čepova, koliko je on stavio, jer mu nije bilo dovoljno to što je podigao tu prvu nagradu, što je prevario Pepsi Colu, nego je htio još da je uništi skroz. Tako i ljudi rade. Ovo nije video o reklami nikakvoj Pepsi ili nešto, nego pričamo ovako šta smo gledali, baš smo onako se zgrozili, tako bilo. Jeste, stvarno, baš je bilo. Imaju ljudi koji, kako kaže babo Kamerman, sve ti ljudi opraštaju, ali uspjeh nikad. Opet se vraćamo na našu temu. Tema je naša, sada momentalno, Elma naša, nisu bitni ni novci, nije ništa bitno, ali nema podrške. Elma je jako, kako je izbacila tu knjigu, sve se okrenulo protiv nje, ljudi su se okrenuli protiv nje. Ona je, hvala Bogu, ostala ista. Ona je ostala i ostaće, inšala, u ime Allaha. Ona će ostati, zato što mi savjetujemo je i učimo je da je ona mora da bude dobar čovjek, nju ne smije da pokoleba ništa. A mnogo stvari u životu djeca današnja nisu prošla, pa je to za njih. Ja sam kao dijete ostao, naravno, sa 10 godina bez majke. Ona nije ona preselila ili
preminula, kako se kaže, umrla, ne, nego je tako ostavila nas, rastala se sa roditeljima i onda vam dođe neka poruka, ja pričam o tome, neka poruka vam dođe od nekoga, od neke gospođe koja nije bitna uopće, kaže zašto pričate o majci tako, da vas je ostavila, a možda je vaš otac kriv. Moj otac, Alagani Rahmet, dok je bio živ, on je uvijek nama govorio, moja žena zna to dobro. Nije majka vaša kriva, krivi smo oboje. Morate da volite vašu majku i da poštujete. Morate da volite svakoga. Tako nas je savjetio i mene i moje sestre. Nikada nije govorio ona je kriva, ja nisam, nikada. Uvijek je govorio vi morate da volite, to je vaša majka i tako dalje. Ali ljudi si toliko pravo daju da se miješaju u moj život zato što sam ja javno to ispričao. Ja sam htio da ispričam da djeca malo shvate, mladi ovi, da ima uvijek gore od gore, jel tako? Ja pričam to. Uvijek pričaš, da. Uvijek ima gore od gore. Istina, pa tako i je. Treba da ljudi znaju da je dovoljno 3 zalogaja, 4 da imaš u stomaku da bi bio sit. Ne treba ti cijelo jagnje da bi bio sit. Nego ti treba ljubav. A Elma daje previše ljubavi svima i onda bude povrijeđena, naravno. A povrijeđena je zato što ona vjeruje. Pa sam ja rekao u jednom videu, ona ima roditelje, nemojte da misli da se možete igrati s njom. Odmah su se ugasili mnogi. Hvala im na tome što su se prepoznali. Ja sam iskreno rekao, ona ima roditelji i baba i majku i brata. Ima ko da je brani i ko da je posavjetuje, da ne može da bude prevarena. I odmah su ljudi počeli, neki baš koji su bili njeni fanovi, pod navodnicima, su postali ona druga strana. Ali to govori o njima. Kažu, nemojte davati važnosti njima. Kako da ne damo važnosti kad su to ljudi koji su, mnogi od njih su ljudi koji su bili ekstra dobri. Onda je došao taj giveaway, te pokloni ti, pa se moja Elma sikira svakoga dana. Juče je bila, vidjeli ste video kad je snimala, ona išla u poštu, da ona već drugi puta ide u poštu da s njima raspravlja tamo. Ljudi su objasnili. Rijetkost je, ne dešava se svakodnevno da neko donese, možda i žena ta je rekla tako, ne znam, ne pamti ona da je neko došao da je odjednom poslao tolike pakete. Da, i onda kaže, ostane može biti da je na granici, jer carina mora da provjeri šta je u paketu, jer puno paketa, isto ime šalje, a na puno adresa. Zamislite kad bi tako moglo da se šalje, sad ja kažem moj Elmi, pa to bi ljudi, ne daj Bože, radili svakakve te kriminalne stvari, slali bi svašta da niko ne provjerava. Jednostavno ovisi sve o carini, tako su rekli, i ja tako smatram. Ja sam dugo godina bio u poslu, znači uvoza robe i svašta nešto. I znam da nekada bude, ne može da vam prođe roba koja je 100 puta prije toga prošla, ne može sad ovaj puta, ide kompletna provjera, ide zašto, kako i šta ja znam.
Tako da se ona i za to sekira. Čak sam je rekao jučer, kad se vratila, ja sam rekao, babo, nemoj da se sekiraš, ako nisu ti paketi došli, mi ćemo poslati druge pakete. Nema veze za trošak i za sve, mi ćemo se snaći, nama će dragi gospodar pomoć, ali tvoje, nemojte misliti da ona nešto radi, da bi nekoga prevarila, subhanala. Ona je javno snimila, čak i mena je rekla točno ko će dobiti. Većina je dobila, hvala dragom Bogu, ali nam je žao naravno i za vas koji niste dobili. Dobro bi se toplo nadamo da će dobiti svi. Ako Bog da. Nema gdje da ode to, nema gdje to, mora da ode na tu adresu. Naravno koju ste vi poslali, mi na tu adresu smo i poslali. Ali nam je žao što niste istovremeno svi dobili, barem u jednoj nedelji. Nadamo se da će ove nedelje svi dobiti, ako Bog da. Da, to je za nju sad veliki stres. Ona sve to uzima srcu. I onda kad vi ostavite poruku na nekom videu i ona vidi da je došla poruka, ona se toliko obraduje. Kad nema nekoga, ona tako se da isto tako je žao. Žao je isto kao što se obraduje. I zašto ne pišu i šta se desilo i šta sam napravila, pa je mi tješimo i tako. Čudni su putevi. Ja sam radio s puno ljudi, jer ja sam bio takav posao sam imao, da cijeli život sa ljudima sam radio. Ali vjerujte, nisam upoznao ovako divne ljude i grozne, to moram reći. Da toliko gaze po njoj kao da nešto ona radi. I stalno moramo da je ja i muterka nadgledavamo. Čim vidimo da je malo tužno, mi odmah pitamo šta je babo, da nije nešto bilo i tako. Haso naravno se sikira normalno zbog nje. Haso se trudi, vidite sami koliko daje sebe. Naučio je mnoge stvari i ima on da podijeli mnogo stvari sa ljudima, ali ne želi da upada, da bude on u centru pažnje. Pa sam mu ja predložio, pa zašto ti ne otvoriš jedan kanal na kojem ćeš ti ljude učiti ono što ti znaš, da podijeliš sa ljudima. Ima ideju i on za to, ali kaže neće me podržati, vi šta rade Elmi, pa počinje on sada da ne vjeruje u ljude. Sve je to naša briga velika, moja i muterkina, jer mi smo ta prva linija obrane, što kaže moja Elma, a vi ste flota tu koja će pokazati, kao što pokazujete svakoga dana, koji ste dobri, da ste dobri, oni koji su loši pokazuju svoje lice. Hvala i dragom Bogu i na tome. Šta misliš da su svi dobri? Ne bi valjalo. Šta misliš da su svi loši? Ne bi valjalo. Naravno, treba da bude i loši ti ljudi. Treba da bude, naravno, jer oni ne znaju bolje, a u stvari čovjek onda vidi šta je dobro, a šta je loše. Ja puno puta pričam djeci, meni je neugodno sada što ja pričam, a moja muterka ne priča ništa, mi malo prije smo pričali iscrpno, a ona šuti sad, ja kad počnem ovako da pričam, ona... Pa slušam. Jel' tako? Pa da, pa ja te slušam. Dobro. Oprostite, ispada kao da ja ću sam paliti kameru najbolje. Pa ću ja pričati sam.
puno puta u životu ja njima kažem, morate vidjeti, kad vidite lošu stranu, dragi Gospodar je sve pružio nama. Napravio i dobro i loše. Napravio je biljku koja je dobra, biljka koja je otrovna, da znamo razliku. Da li da budemo dobri ili da budemo loši. Mi se trudimo da naša djeca budu dobra i nadamo se da će ostati tako, ako Bog da, inšala. Jer su stvarno neizmjerno, oni imaju, nisu oni baš djeca, ali imaju veliki respekt prema svakome, vjerujte. Hvala dragom Gospodaru, imaju poštivanje prema nama beskrajno, znaju vrijednosti, kako su mi rekli prije neki dan, kaže, nemoj babo ti to, ja ću to napraviti, a sam je rekao nešto, ja kažem, pa zašto babo, pa ja ću s tobom to napraviti. A Elman na to onako kaže njemu, braco, pa reci babo, pa kaže, a šta, hoće da kaže da smo zaboravili da ste vi nekada nas oblačili, hranili, dok mi nismo znali da pričamo, pa treba nekada čovjek da vrati taj dug. Jednu sam jako dobru, onako savjet, jedan sam dobio od jednog čovjeka davno. I onda sam shvatio to kad mi je moj otac Alagani Ahmed bio bolestan. Ja sam sjedio na tržnici u Osijeku sam ujutro i pio kavu. I onako sam bio zabrinut za svoga oca. I dolazi jedan čovjek malo stariji od mene i pita me, kaže, kako si, kako ti je otac, jesi ti dobro, šta radiš? Puno više pitanja mi postavio u trenutku, ja kao da ga nisam čuo šta je sve rekao, nego onako kao samo šta radiš. I ja u tom trenutku se sjetim, kad sam bio dijete, još čuo sam to od jednog mudrog čovjeka. Ja kažem njemu ovako, a šta radim? Vraćam dug i dajem na dug. Čovjek onako u mene pogleda, sjećaš se toga? Da, kako ne. Čovjek pogleda u mene, kaže, ne razumijem te. Rekao, dajem na dug i vraćam dug. I on kaže, ali kako misliš, jel ti treba para, jel ti treba nešto da ti pomognem? Rekao, ne. Ja vraćam dug i dajem na dug. Pa šta je to? Rekao, popij kavu sa mnom, pa razmisli malo. Ti si ipak stariji od mene, ti si onako svjetski čovjek, prošao si cijeli svijet, sa mnogo ljudi si se družio, pa to bi trebao svako znati. Kaže on, ode ja, kaže, kući, moram nešto, imam obaveza, kaže, a sad si me dao u razmišljanje. I sutra ujutro on mene na istom mjestu nađe. Kako ja isto sjedim u 5:30 ujutro i razmišljam. I on dolazi kod mene i kaže meni, a reci mi, kaže, šta je to, ja nisam cijelu noć spavao. Rekao, ako nisi razmišljao dobro, onda ja se malo šalio s njim. Kaže, kako si? On opet pita mene, rekao, dobro sam, rekao, momentalno vraćam dug i dajem na dug. Volio bi da pišete u komentare ako neko zna šta sam htio reći.
U to vrijeme mi je otac bio bolestan, Alagani rahmet, a sin mi je bio 16 godina. Asu. Nije še 15 godina, napunio je 15 godina, 15 godina i 2 mjeseca imao. I tako sam ja njemu rekao, nadam se da ćete shvatiti šta sam mu rekao. Vraćam dug i dajem na dug. Tako da svako od nas treba malo da se zapita šta je u stvari život naš. Trebamo da budemo dobri ljudi. Svi ljudi misle odmah čim ja pričam ovako, to je nevjerojatno, nešto nevjerojatno. Uvijek govore nekakve materijalne stvari. Veća je stvar milijardu puta kad si uz nekoga, kad podržiš nekoga, ne mislim financijski. Financijski je samo na ovome dunjaluku, da nekome olakšaš malo život. Ja sam rekao jednom prilikom Elmi, pa je ona malo se zapitala, kaže, kako su dobri ljudi? Rekao, jesu, dobri su ljudi, hvala Bogu, sine, treba da imaš vjeru u ljude. Da samo se vratimo na ono što sam rekao, dajem na dug i vraćam dug. Molim vas, napišite vaše mišljenje, ko bude gledao ovo, šta je. Ako ste shvatili, ako ne, babo će vam reći u sljedećem videu, nikakav problem nije, ali želim da čujem vaše mišljenje. Želim da čujem da li me slušate, da li ste u stvari, da li ste vi zadovoljni, da li ste zadovoljni sa ovim sadržajem. Ja želim da imamo komunikaciju i svaki vid komunikacije je jako dobar. Hoću se vratiti na ovo, svaki najbolji vid podrške, kad ste dobar čovjek, kad nekoga ne iznevjerite, budete s njim. Ima primjera, hvala dragome Gospodaru. I dao sam Elmi primjer jedan. Rekao sam koliko ljudi imaš kao podršku, stvarno neizmjerno vam hvala. Svaki short, svaki video na Mašić Family, na Elminu kuhinju, vi ste tu i vi znate vrijednost sigurno da ćete biti nagrađeni od Gospodara svih svjetova. Ne treba čovjek da ima milijone i da misli da on može da nekome upravlja životom. On ne može svojim životom da upravlja. Ali je lijepo, svako od nas voli na dunjaluku ovdje, na ovoj zemaljskoj kugli, voli kad neko dobije neki poklon, pa dobije 1 euro, 2 eura. I onda sam ja Elmi nešto ona pričala kako ima sve super babo, svi su dobri. Ja kažem, jeste babo, svi su dobri, ali moraš znati da to neće biti tako, da će se promijeniti mnoge stvari, kao što se i promijenilo. Pa sam je dao jedan onako primjer. Pitao sam me koliko imaš pratioca. Kaže ona, 15.000 pratioca. Rekao, sad imaš od 15.000 pratioca 15.950 imaš knjigovođa koji vode tvoje knjige, koji vode, da li tako? Jest. Koji vode računicu tvoju. A između 30 i 50, evo neću da pretjerujem, ali ja znam otprilike brojku točno koju sam rekao prije 3 mjeseca. Između 30 i 37 ljudi je tu uz tebe, a ovo sve ostalo samo čekaju. Ja ne kažem, ne daj Bože, ne vrijeđam nikoga. Rekao, šta misliš da od 15.000 tih ljudi
nisu svi knjigovođe tvoje, da su svi dobri ljudi. Kaže ona, da. Rekao, samo 1 euro da ti pošalju svi 15.000 ljudi, 1 euro mjesečno. Ti bi imala 15.000 eura mjesečno i mogla bi ti da pomažeš nekome. Mogla bi ti nešto da napraviš od svog života, ali ljudi ne mogu nikako da shvate da jedna mala gesta može nekome život da promijeni. Samo 1 euro, je li tako? Ali naravno to ne može da se desi. Mi imamo, Elma ima 6 mjeseci svoj YouTube kanal. 5 ljudi pretplatnika imamo na njen kanal. Ja to ne krijem, nemam šta da krijem. Ja sam rekao, ako budete htjeli, vi pišite, ako hoćete da vam snimimo YouTube zaradu, da vidite točno sve u detalje. Da ne mislite da smo mi bogataši, milioneri, kamione i avione. Pošto ste vi knjigovođe, ima 14.950 knjigovođa. Ili 15.000, sad ima više, sad ima 15.300 skoro pretplatnika, alhamdulillah. Ali su svi knjigovođe. Zašto bi ja nekome dala 1 euro? Ima 5 pretplatnika, od tih 5 pretplatnika je moja polusestra, koja ne komentira to, ona samo ostavlja like. Pozdrav za moju Brajanu. Samo, znači, i njena prijateljica iz škole, sa kojom je išla u školu, Verica, hvala ti, voli te babo i muterka, ti si jedna divna cura, pozdravi svoju porodicu, puno od nas. I ona ima pretplatu mjesečnu i moja polusestra, to je sestra moja, ona je iz prvog braka od bake, ona je pretplatnik, znači i 3 imamo pretplatnice, ja kažem po imenci, znači imena kažem. Da. Ivi je prvi pretplatnik, hvala ti Ivi na tome, ti znaš vrijednost, koliko će te Allah nagraditi za to. I imamo Oliveru i imamo našu Ivonu, koja je pretplatnik od nas, hvala vam na tome, znači 5 ljudi. Hvala puno. Od tih je 2 naših najbližih, evo mogu tako reći. Elmina najprijateljica iz škole i moja porodica, naša porodica, znači ona je u vidu podrške na taj način, kao da imamo samo, jer mi, YouTube kaže ako imate 8 pretplatnika, ja bih volio još 3 ljudi da se pretplati, pa da pravimo samo sadržaj za ti 8 ljudi. Specijalni sadržaj ima Elma, specijalni, ona to već 3,5 mjeseca radi na tome, što bi samo njima ponudila, znači samo pretplatnicima da vide. I to vam hoću reći, znači na 15.000 ljudi odvažilo se njih 5 da imaju pretplatu. Zamislite, evo, taj procent, znači koliko su ljudi dobri, mogu tako da kažem, ja nikog ne tjeram na to, ne daj Bože. 10 eura pretplata, na tu 10 eura pretplatu ravno na 5 ljudi, što je jedna od njih 25 eura pretplatu ima. Ona dobije 36 eura i 30 centi. Tako piše evo na YouTube, to možemo sve da pokažemo, nikakav problem nije. A ljudi misle to, oni nešto kriju. Znači, oni odmah misle, to su milioni, kamioni, evo 15.000 pretplatnika, pa to nas sad ima članova, 10.000 članova, odmah milioni. Sam ko prati, on vidi da koliko ima pretplatnika, ja? Koliko ima zvjezdica. Zvjezdica tih, da. Tako je. Zamislite, samo 1 euro, 1 euro, svaki 10. da da.
1 euro. To bi bilo čudo. Imala bi puno stvari da ona, to je vid pomoći, znači vid kad neko prepozna neko. Ako niste gledali, ja sam pričao jednom u live-u, ja mislim da vi znate svi, ne svi, većina vas zna, najpoznatiji restoran Nusret se zove. On je u Americi osvojio sve živo, Dubai, Turska, sve. Samo čovjek jedan je došao, kupio meso kod njega, on je radio kao jedan obični kuhar u jednom restoranu i on je prepoznao njemu da je on budućnost i uložio je $1 milion svojih u njega i sada sad oni njih dvojica imaju 1,350 miliona eura, vrijedi njihova tvrtka, Nusret Steak, oni steak kao rade taj. Ali hoću vam to reći, znači, jedan trenutak može da vam promijeni život. Ljudi misle ako je 1 euro ili 100 eura da je to nešto veliko, velika stvar, da će neko se obogatiti od toga. Ne, nego možete nekome da razmislite da je neko možete da promijenite život zbog 1 eura ili 50 ili 10 ili 100. Uopće nije bitno sad, nego možete da promijenite život nekome. Tako je taj čovjek promijenio život, ne njemu samo, nego 8 braće ima taj Nusret. To je 8 familija. Svima je promijenio život u jednom danu. Je li tako bilo? Smo gledali jedna emisija o njima. A čovjek je sa Balkana, koji je ošao u Tursku nekada davno i jednostavno je prepoznao i bio odvažan. Uložio svoje pare, on je biznismen i tada bio čovjek, ali uložio svoje pare sa namjerom da će biti dobro, i ispostavilo se tako. Imamo mi dosta takvih ljudi, ja mogu da kažem, iz Australije, ja sam opet vam ponavljam, gospodin i gospođa ne komentiraju tu, hvala im. Oni su poslali moje Elmi donaciju, kaže pomoć kanalu. Znači, to je pomoć kanalu. Oni razumiju ljudi, hvala im. Ne oni, samo ima njih više. Nije bitno koliko novaca. Kažem, neko je euro poslao, neko 5, neko 50, neko 100, neko $100, neko $150, ti, kako se zovu ti, australski, tako dalje. Ali nije to, ali ne može, recimo, 5 ljudi da drži live, mi držimo live, 136 ljudi u live-u, a 5 ljudi piše. Znači, zamislite, to je ta razlika. Dobro upamtite ovo, babo, što vam kaže kad budemo live imali. Izbrojite koliko ljudi ima u live-u koji pišu, a koji nema šanse da pišu, a gledaju. To je ta razlika. 15.000 ljudi te prati, ali nema šanse, to je odmah matematika. To nisu ljudi koji te vole da te prate, naravno čast izuzecima, ja uvijek kažem to. Tako je, čast izuzecima. Ali ima mnogo matematičara, svi su matematičari, svi su postali dobro si rekao. Knjigovođe, računaju koliko, šta, kako, zašto je ovo ovako, pa ja sam u penziji, ne možeš ti meni kao penzioneru da tražiš nešto i tako. Niko ne traži od nikoga ništa. Zamislite vi, Allaha mi vam se kunem, kaže meni da nana i deda, prije neko večer pričamo, svaki dan mi pričamo, kažu oni meni, molim te Čazime, kako mi da se pretplatimo, da mi pomognemo, jer Allaha mi moga, sve moguće mi Allah. Molim vas kažite kako mi to da se pretplatimo, hoćemo mi da budemo pretplatnici njeni, da dijete ima
od čega da živi, jel tako bilo? Jeste. To je, hoću da vam kažem, znači zamislite kad roditelji razmišljaju, nana i deda, razmišljaju kako da njoj pomognu na bilo koji, oni su penzioneri, treba Elma njima da pomaže, oni ne Elmi. Ali hoću da vam kažem, nije to sad, elhamdulillah, Elma ima sve, ima roditelj, ima zdravlje, prvo ima svoga gospodara, on nam pošalje. Znate, a ovi što misle kao, znate, mi smo sada u Koranu kaže Allah Đelešanu, a vi napravite samo jedno krilo od komarca. Samo probajte jedno krilo od komarca da napravite. Dizajnirajte ga, ajde. Znači, nemoguće je ništa bez dragoga gospodara. A kaže, vama je otvoreni neprijatelj šeitan. Je li tako kaže? Ne znam, svašta bi ja imao vama da kažem, ja sam pun emocija i svašta nešto. Vidjeli ste sinoć pozdrav za brata Edu i za Jasminu, gospođu Jasminu, njegovu suprugu. Oni su onako, baš vidio sam, srčano pričali sinoć u live-u, pisali. Nadam se da ćete ostati uz nas. Jer malo je takvi ljudi, vjerujte. Ja sam, izvinite što sam vas spomenuo, ja samo ću da kažem, vi ste novi na kanalu, Ste novi. ali točno ste prepoznali. To se vidi po vašoj reakciji. Hvala vam na tome, ostavite neki komentar. Nemojte zaboraviti pitanje. Vraćam dug i dajem na dug. Pišite da vidimo koliko je baba slušalo i muterku. Izvinite što muterka malo, rano je, jako je rano. Još se nije ono Muterka skroz. neće tebe da prekidemo, muterka, ko što si sam rekao da priča, ti znaš da ja ne volim, inače kad se priča da ikog prekidam, tako da mi je čast što sam te poslušala i te slušam. Želi, ti znaš da ja volim da tebe slušam. Ja volim inače kad se priča, a manje volim kad ja pričam. Hvala vam ljudi, stvarno, hvala vam puno što nas podržavate sve. Podržite nas i dalje. I Mašović Family, i našu Elmu, to jest Elminu kuhinju. Pišite, lajkujte. Da, tako je. To je to. Hvala vam svima, naravno. Ostavite koji komentar, podržite Elmu našu, podržite Mašović Family, podržite djecu koja imaju šta da daju, vjerujte. Kako kaže moj brat Edo, kaže Edin, ovdje na ovom kanalu ima šta da se nauči. Ljudi ne shvaćaju, im bolje nešto kad se psuje tamo i nešto vrijeđa nekoga, ne daj Bože. Ti samo ljudi nek odu, kako Elma kaže naša, mi imamo sito i sad oni kroz sito prolaze, lagano, oni komadi ostaju gore. Nadam se da ćete mi biti zdravo i dobro. Želim vam sve što želim i mojoj porodici. Puno zdravlja, puno smijeha, puno sreće u životu svakome od vas, kogod da gleda. Sve što želim mojoj porodici, želim i vama. Ljubi vas i voli vaša Mašović Family.